Poštovani dragi prijatelji, posle dužeg vremena ponovo ćemo se družiti kada je u pitanju, na kraju krajeva, književnost, poezija i recitacije. Pa dugo nas nije bilo, moram priznati, mislim dugo nas nije bilo skupa da se družimo. Eto, ja se izvinjam, od avgusta mjeseca nije bilo ni jedne recitacije, ali evo, bit će i sada dolazi zima, dolazi taj period kiša, snegova, kada smo negdje svi nekako uvučeni u kući i kada jednostavno svi nekako uživamo u tom toplom ambijentu, u toj toploj atmosferi. A ja danas nekako izgledam onako kako izgleda ili kako je izgledao gospodin Charles Bukowski, jer sam njegovu pesmu i rešio da izrecitujem. Onako malo zapušten, u nekoj toj atmosferi punoj dima, cigarete, na kraju krajeva i rakije, koju do duše Charles Bukowski nije pio rakiju, možda jeste, to stvarno ne znam, ali nekako, eto, neka bude sve propraćeno tako u tom nekom haosu kako jeste živio Charles Bukowski zaista, ali neosporno veliki umetnik. U to ime Charles Bukowski živjeli, a sad ću vam reći koja je pesma u pitanju. Mnogi je znaju, oni koji je ne znaju, eto, Charles Bukowski, bezobzirno. Pa da krenemo sa muzikom lagano, a onda naravno i sa recitacijom, a vas ću zamoliti da jednostavno samo uživate. Noći u kojima se boriš najbolje su kada je svo oružje upereno na tebe. Kada svi glasovi bljuju svoje uvrede dok se san gasi. Noć u kojima se boriš najbolje su. Kad razum udaraju u samu bit, kada triumfalna kola tame okružete. Noć u kojima se boriš najbolje su. Kada smeh ludih ispunjava prostor. Kada se poljubac smrti vidi kao ljubav. Noć u kojima se boriš najbolje su kada je igra nameštena. Kad gomila vrišti za tvoju krv. Noć u kojima se boriš najbolje su noći kao ova. Kad progoniš na hiljade nitkova iz svoje glave, kad ustaješ protiv nemogućeg, kad postaješ brat nežnoj sestri radosti i nastavljaš. Nastavljaš dalje. Bezobzirno. Hvala, dragi prijatelji, uživajte.